Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info, a sa nama je namaste Filip Đukić. Dobro mi došao, brate. Hvala, dobro te našao, Bog te harizmatizovao i obasjao. Trudimo se evo već jedno 15 minuta da postanemo mali debeli tajkuni, ali nam ne ide. To je taj life, brate. To je taj life. Jedva akcija, pozdravu, kakav legenda. Ko ti je najjači lik kad bi pravili skalu legendi ako Vuka stavimo na prvo mesto, ko se penje na postolje? Gledaj, evo, to ide periodično. Svaka godina i svaki mesec ima po neku legendu, barem ako mene pitaš, jer na TikToku toliko ljudi ono izlazi, toliko je sve oko nas, toliko nam je sve blizu, brate, ono, bukvalno na touch screen, tako da uvek izleti neka ozbiljna lobanja. Skoro sam bio u kafe Zalevu, tamo sam upoznao takve, sad da li da ih osnovim sa legende ili kako ih zove psihijatrija, ne znam kako ih Dule zove. Dobro, i psihijatrija ima svoje legende. I ja sam isto ono, polu psihijatrija, polu kao nešto, ali mnogo legendi ima. Od kada internet došao u naše domove, mnogo legendi ima. A kojim sad čini ekipu? Tamo, Maleni, Maueni, sad ću kaže Zdravko se zovem, Žohar Kameni, Uka, Besim, Meljiti, Kopi. Je li Zeka na broju još? Zeka je tu, ali ga nešto nema preterano i možda sam nekog zaboravio, ali to je ta ekipa. To si imao prilike da budeš i na Hacijendi ili... E, imao sam priliku, gledaj, ja sam to skoro počeo pratim pre možda 2-3 meseca posle raskida, nekako mi izletelo i rekao, ajde, pustim ovo, bla, bla. I nekako svaki dan uz njih, a što najgore su i pomogli su mi nekako u našu tom postporađenom delu, odnosno periodu posle raskida. Pa brate, ja mislim da si znao šta ćeš otkriti da bi raskinuo pre dve godine. E, ali majke mi sad bez prnje. Odmjeno su mi pomogli. Da li zato što nisam razmišljao ni o čemu nešto konkretno, nego to samo gledam, ono ide, ili mi je stvarno, ne znam, ili sam ja taj lik za to, ne znam, vidjet ćemo. U narednim godinama. Pričat ćemo malo o lobanjama koje se pojavljuju i moram te pitati za krušku pre toga, pošto si mi rekao iskreno, matori, samo kruška da mi rodi. Kruška, brate, mislim, ja možda tako ne delujem, ali eto, put mi odveo ka poljoprivredi, nešto sa burazerom, neću pričati nešto detaljno, ali posadili smo neke kruške, čekamo to, ako Bog da, u drvo da se kucne, da to sve bude kako treba i da budem ono slobodan. Kupili ste ono što Mačva nije stigao. Čuti, pa vidiš da sam u tim bojama. To je to. Zimzeleno. Otkuda te povukla zemlja sad bez zazanje? Pa kažem ti, preko burazera, pošto moj burazer je onako dosta, ajmo reći, ozbiljni od mene, totalna suprotnost, ono, ja sam yin on yang i sve što ja nisam, on jeste i obrnuto. On ne voli kamere, ne voli da se glupira, ne voli da se zajebava, nije ekstrovertan, ne voli da upada, znaš, ljudima u oči, ja sam totalna suprotnost i on je nekako, mlađi 4 godine, nekako je razmišljao o budućnosti, otvorila mu se ta prilika za tu poljoprivredu, mene ubacuju to i eto, bit će ono porodični biznis, ako Bog da. Gde si sve bio do sada i s kim si kasnije pričao kao voditelji, cela ona karijera kroz reality i s kim sam ja ovde sve imao prilike da pričam, možda ne bi bilo loše da nas saliju kao reaktore u Černobilu. Matori, šta god vam urade, neće biti žao nikome. Zračimo. Pogotovo za mene, brate. Nekako, gledaj, bez obzira što sam ja pravio milion sranja i po tim realitima i kasnije, mislim, gledaj, ja sam kao voditelj, ali nekako ne volim za sebe da govorim da sam kao voditelj, matori, znaš, niti sam završio škole, niti bilo šta, ja se samo, ono, kvalitetno zajebam po nekim mojim kriterijumima, ali nekako volim tu interakciju s ljudima
i prema što sam krenuo sa realitima, ja sam imao neki YouTube kanal, zvao se Degeneracija, mi smo hteli da snimamo te skrivene kamere, ona Remi Galjard nam je bio idol, i nekako mu je radila ta reakcija ljudi kad oni, znaš, ne mogu da veruju šta vide, šta uradimo i tako dalje. Tako da mi je to možda eto tako ostalo u krvi, što bi se reklo, i evo i danas sam takav, počeo od izlazaka uveče u Degra, pa u Blej sa nepoznatim ljudima, ja uopšte nemam ono kao, ne znam ga, sad ću budem normalan. Ja sam odmah, znaš, u startu sam isti. Jer, brate, ono, šta kao, treba se predstaviti kao normalan, posle se razočara. Ovako, maturi, odmah vide ko sam, šta sam, DNK, krv. Ovaj, da možeš prankovati tri lika iz Srbije, pa ajde da kažemo iz aktualnog perioda i da imaš imunitet i diplomatski pasoš za posledicu, koga bi birao? Jo, čekaj, neću politiku, ono, to neću, mešam. Koga bi prankao? Čekaj, sad si mi uvatio, vrati, nisam o tome razmišljao. Voleo bi našeg glavnog odgovornog urednika Ognjena Amerdžića, odnosno Ozrena, ja ga zovem Ozren, ajmo reći njega. Koja mu je fora odmah to isto, sa slikanjem čarapa? Valjda mu je tako dunulo, nisam ga iskreno pitao, ali on fura taj fazon i eto, to je uvatio kao neki svoj stajl. Mislim, možda bolje to nego da se slikaju neke lažne priče, lažne životi, ja se od toga iskreno ježim. Kad god vidim filtere, neću ni da komentarišem, brate. Pogotovo kad poznaješ ljude, odnosno žene, ali ima i muškaraca koji stavljaju filtere, kad poznaješ žene u prirodi, znaš kakve su, i kad ih vidiš na Instagramu, ja ne mogu, gle, ja mogu da skapiram da neko želi lepu fotografiju, to mi je jasno. Ali, brate, da ti je svaka fotografija savršena i da ti nemaš veze s tim, to ne mogu da skapiram. Evo, majke mi. Evo, možda sam ja lud, stvarno, ili možda sam omatorio, što bi se reklo, ali ja te stvari ne mogu da razumem. Ne mogu da razumem da je svaki klip savršen, da ti je svaki dan u životu savršen. Matori, kako? Razumeš? I onda neki klinac koji ima 10-12 godina i manje, gleda te savršene ribe, gleda nagruvane, pregruvane likove koje pričaju da su prirodni, kapiraš? I odmah dete tu u startu, matori, prave problem u glavi, ali dete ne može da skapira da to nije tako ko što izgleda. Razumeš? Možda bi i nama bilo tako da smo imali internet, to bilo bi nam sigurno. I onda kad to bi, ja se ježim od toga, brate. Jebi ga, kompleksiraju nas likovi, likuše i svog kompleksa. Bukvalno. I što je najgore, to postaje normalno. Razumeš? Ti sad ako ti nije savršen profil kao nekom influenceru ili kako god se to zove, ti kao nemaš prođu u matori. Znaš, ja sam imao neke saradnje i kao, ali nemoj kao baš ono, matori, šta me onda, razumeš, šta, ja neću da reklamiram da to bude, ćao, ja sam Filip, ovo kad uzmeš bude ti, matori, ja ću na svoj način, neću nikako, razumeš? Ali, brate, eto, tako je tržište, nažalost, ubiše nas kompleksi. Ne, svi da vide kako naš brat Kišić reklamira Macun Med i nema dalje. Nešto sam. Ali dobro, to je originalno. Da. Nije loše. Ovaj, ko nam ostaje pored Damidžića? Čekaj. Andriju Milošević bi voleo. Znači, Ozren... Kako se prankuje Andrija Milošević? Ne znam, ali smislio bi. Ali sad si kad si mi pitao, zato što mi je onako, volim da slušam te njegove glupe fore, ja isto obožavam glupe fore, i volim da pogledam te njegove klipove, čekaj, ko još? Ajde, Ozren, i daj nekog muzičara je, mada sve koje ja slušam su pomrli, ali, ali mislim da bi me on razneo bi me. Cane. Da. Ali bi mu odmah pokazao te to važu, brate, Cane, imam te na nozi, brate. Tako da, eto, njih trojica, ajde. Mada to sve nemoguće za sada, ali... Mislim da je Cane najnemogućiji, što bi se reklo. Mislim da bi to bilo kritično. Iško bi mi video ovako istetoviranog. Ne znam, jesi gledao onaj kultni intervju između Caneta i Gorana Bareta. Kad mu Bare otkriva koliko se godina drogira.
Gledao sam nešto, ali ne mogu setim detalja. Ono kad sede na bini, ono. Da, da, da. Da, ne mogu setim šta je tačno kad bilo. Kad mu kaže Vare 25 godina na heroinu i 20 na kokainu, a Cane ga pogleda i kaže, pa koliko ti godina imaš? Cane, obožavam Caneta. Majke. Samo kapiram kad bi im upoznao da bi, znaš, rekao, aj bre, pali bre, sine, znaš, reality ovo ono. Ali, gle, ja sam deo sve... E, ali pazi, i Cane je čovjek po mesecima, sad ima i mesec pravoslavlja. Da, pa dobro. A gle, ja sam upao celu tu priču, iskreno ne mogu da se žalim, bez obzira što možda ja sa nekim svojim stavovima i ukusima lupam muzika, oblačenje, ponašanje, možda kao ne pripadam, ali ja sam deo tog svijeta, ja ne mogu sad kao matori sramota me, jebi ga, nije me sramota, brate, iskreno pomoglo mi je dosta. Znaš, nekako kad god sam pravio ta neka stranja, to niko mi nikad nije zamerio, nikad nisi imao neki problem, nekako, ne znam kako da ti objasnim, brate, ali u tom sam svetu i šta ćeš, to je to. E, ali pazi, ja kontam da se to jako brzo zaboravi, da u suštini šta god da uradiš pred milion kamera, za 5 dana ti to postaje daleka prošlost, jer toliko imaš svega svuda. Misliš meni kao pojedincu ili... Pa i pojedincu i kolektiv. Brate, veruj mi kad me zustaje pa me pitaju pre 5 godina šta je bilo, ne zaboravljaju ne, svi. Neke kamere dobro rade. Ne zaboravljaju svi, brate. Zavisi vratno od čoveka do čoveka. Znaš, to je kao, brate, ljudi su žive, to gledaju kao seriju. Razumeš? Mada kad pogledaš tebe, brate, šta da gledaš ti, matori? Evo, ja nisam upalio tebe 3 meseca. Gledam samo Kafe Zale. E mi, veruješ? Jel možeš sad da gledaš reality? Ili da li si ga mogao gledati kad si ti završio sa tom? Ne gledam uopšte da pratim. Iskreno, pošto radim te emisije koje radim, moram da znam naš o čemu se radi i tako to, ali da pratim, ne. Nit mogu, nit, brate, toliko sam prezasićen svega toga da ne mogu, ali znam što se dešava. Mislim, to mi je u opisu posla. Ali Kafe Zale znam sve. Dobro, veruj mi. Eto, to ću te i testirati. Kakva ti inače poruka za one ljude koji imaju ideju da apliciraju na foru, uću tamo i bit ću jako lagan tip? Brate, ja sam ušao totalno, ja sam ti iz menjačnice ušao u reality. Ček, ti si bio reality pa menjačnice ili menjačnice reality? Ja sam bio menjačnica, pa sam išao na brod, pa sam tamo video kako stoje stvari, pa sam zvao Kevu, Kevo, šalji mail da je riknula baba, mora da bežim odavde, razumeš, oni mi naravno nisu verovali. Šta si na kruzeru bio? Preko Kijansko. O, daj mi tu priču, nemoj me zezati. Ti si jedini tip koji je pisao da mu riknula baba. Brate, ali mislim, mnogo se stvari je tu izdešavalo za 3,5 meseca. Ja sam taka sranja pravio zato što me bolio luvo. Znaš, nisam kao i Filipinci i ovi Indici, njima je taj posao sve, jer on kad se vrati s tom platom, on je bog otac. Jesi bio iznad nivoa vode soba? Ne. Ja sam ti bio skroz dole, brate, s njima. Imao sam platu $700 mesečno. Radiš u 3 smene, sad slagat ću te po koliko sati, 4-5 lupam. I bukvalno, šta spavaš? Ti kao spavaš nešto na rate, ono između. I matur, ja gledam, ok, radio sam u menjačici za 250 evra, ali uvijek sa strane nešto napraviš, ono, $700, izađe tad, ne znam, oko 500 i nešto, 600 evra, brate, što bi se ja cimatao, okej, video sam, brate, sveta, upoznao sam ljude, kulture, razumeš, to je sve, to je iskustvo, nemaš se plati, ali opet sad na neko duže vreme, matori, ne mogu ja to. I ne mogu da budem u ugostiteljstvu. Ko ti je bio cimer? Cimer mi je bio Tajlanđanin, matori, 5 banki niže od mene, za 2 glave, smrde mu noge kao da ima 3,5 metra. Soba 2 sa 2, delimo klonju sa drugom sobom, 2 sa 2, 2 Filipinca. I ti kao ustaneš ujutru, otvorim, brate, klonju, sjedi ovaj, hanja, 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 sjedi na WC šolji, matori. Nemaš vodu, uvek toplu, nema uvek vode. Internet je tad bio misaona imenica. To je bilo pre, sad ću ti kažem, 13... Pre 13 godina, tako nešto, 13 godina. Niste imali one fore, Julija, kako se zaista zoveš? Ne, šta je to? Mario. A ono, beš, nema to. Bili su Meksikanci ludaci, oni su najsličniji, brate,
ono, i bukvalno isto ko mi, identično ponašanje. I sa njima sam dosta obalio, imao sam nekog najboljeg ortaka, zvao se Marko, njega su kidnapovali, brate, oni su bili onako, nisu bili buržuji, ali su bili ono, približno tome, njega su kidnapovali, brate, držali ga ne znam koliko i na ne znam koju foru su nešto isplatili, oni ga pustili i on došao, kaže, idem, nebitno gde, samo da pobegne, mator. I zapalio na brod, ovaj, a čovjek ima love, ne mora, naš ne mora da radi. I on je tu radio, i stvarno je radio, cimo se, nije bio ono kao, boli milo. On, ja, bila neka žurka tad na brodu, da li neki rođendan nečega, je li neko slavlje, nebitno. I sad tamo stižu kartoni moje, onih moeta, ono, kako zove, šampanjci. I mi, naravno, brate, pap, 4 komada u sobu, onaj, nije satelitski, jel satelitski telefon, jeste, satelitski telefon, zovem ortake, tamo napili se, razumeš, i tako, ja sam dosta, nisam krao, jer je to sve tu naše, ali sam dosta pozemljivao. Na primjer... Jesi imao ta ručni sat? Ručni sat? Da. E, brate, sad... Ako znaš koliko si mogao rilsova da napraviš, zove debile sad. Te bro, na šta bi to bilo? Da sam tad imao telefon da od on. Pa jesi ti lud, matori. Pa ti ne možeš veriti, pa sa ovim entertainment su ti uglavnom ona Amerika i sve to one cheerleadersice i one gluposti, glumice i tako to. Ja sam ih sve, matori, izotvarao. Izotvarao sam ribu od, nije kapetan, nego od zamenika kapetana. Od nekog Britanac, Englez, nemam pojma. Matori, znaš, ako mi liki gledao u prolazu, brate, kunim ti se. Onda, kad sam išao na intervju, ono, kao da me prime na brod, ne smiješ da imaš tetovažu, ja sam tad, skoro nisam imao ništa, imao sam samo ovde jednu i tu, ne znam, na kuku, možda, nemam pojem. Ja to sakrijem, naravno. Prođem intervju, ali ne kao konobar, nego kao neki pool boy, maturi, to je ono, prinesi, odnesi, obriši, seci, čuti, kapiraš? U taj fazon. I ja to sve prošao. Ništa, dobijem ja kartu, Lisabon, ne znam koji je datum bio, odem ja tamo, se oni me sačekaju. Sačeka me taj, kako se zvao, brate, ne mogu setim, Indonežani neki. On mi bio nadređen i sjajda, ja dolazim i on mi daje onu uniformu, daje mi cokule od 10 kila, brate. Razumeš, kao ono, kad se ljulja da, znaš, ne izgubiš balans. Daj mi neke pantalone i daj mi kratak rukav. I ja obučem, izlazim i on kao, tatua! Ja rekao, ajde, ono me, nobody tell me nothing. I on kao za glavu, zove nešto, ajde, kao ideš sa mnom. I sada ulazim u mi neku kancelariju, on je menadžer za food and beverage. Mirko, slagaću te, naše ime, prezime je Žabarsko. I kunjem ti se kao u filmovima, lik sedi, mi ulazimo i on sedi okrenut leđima. I mi ulazimo i on se onako okreće, te onako, unijem se, ne može. I sedimo i onako ustaje zalizan matori, 2,5 kile gela, ono, Mijatović, brate. Da, to znaš da mi je prošlo. Predrag, da. Predraž, brate, Mijatović, istetoviran, podlaktice, sve, crn, burazeru, kao da je sa sunčanja sad došao. A ono belo, ono njegovo, znaš, oni što imaju, i bukvalno ono, naš ovako, ono, svetlo, ono. I on dolazi, naravno, obrve sve, ono, sve pod konac, brate. I kao, what's the problem? I on mu kao, tu, on ima tetovažu, bla, bla, bla. I on ovako pita, odakle si? Ja kao, from Srbija, ono ovako. Kao, napravite mu, napravili mi neki bandaž u boji kože, ja sam to nosio kao preko tetovaže. I to je to. Ali sam vatao krivinu na šta god sam radio. Ljudi mi stavljali da radim na sladoledu, gore na open decku, matori. Red 58 metara, a Australijanci neće ti plate one sprinkles, to su ti one kao šarene mrvice. Samo što je džabe, matori. Razumeš? I onda kao dobiješ naredbu, ne smiješ da jedeš ovaj, ništa što prodaješ. Ja naravno jeo sve živo. Ovi brate kao, no, what are you doing, man? Razumeš? Tako da, mnogo lepo iskustvo, bio sam i... na Islandu, u Reykjavik, bio sam u Norveškoj, bio sam u Njujorku 2 dana, bio sam u Kanadi, zaboravio sam kako zove grad, bio sam na Arubi,
prošao sam kroz Panamski kanal, bio sam u Los Angelesu, bio sam na Havajima, Francuska Polinezija i Sidney, čini mi se, to je ta zadnja stanica, pošto je to bio put oko sveta. Oni su krenuli iz Sidneja, ja sam ih sačekao u Lisabonu i kraj je bio opet u Sidneju. Tako da ja sam se tu iskrcao i eto, zapalio. Koliko to imaš izletanje uopšte? To ide na par sati sve nešto ili drugačija fora? Misliš kad brod pristaje? Pa zavisi, imaš, ne znam, najviše pet CD-eva, to je kao pet dana na moru, to je, čini mi se, bilo to od Los Angelesa do Havaja. Ovaj, taj, ja mislim da je to parče bilo, pet dana, da. Imaš negde tri, negde dva, negde jedan. Taj deo od Njujorka, kad kreneš se spuštaš kroz Panamski, mislim da je tu na dan, dva, maks. Ovaj, i tako, mislim, lepo iskustvo, vidiš, dosta naučiš, ali neka. Jesi imao baš neki moment koji te je onako motivisao da ti baba umre? Pa ti neki uslovi, znaš, i plus kinta, naravno, jer sam išao da zaradim, ne da, da preživim, jebate, šta izađem dva puta i potrošim, razumeš? Šta, ne možeš ti u New York maturi da odeš, šta će potrošiti kao 10 dolara? Hoćeš da, znaš. I onda, znaš, nekako nisi imao ambicije, jer šta ću, plus, kažem ti, ne mogu da radim ugostiteljstvo, ne mogu da se smijem svima, ne daj Bože da mi se neko nešto izdrka, ja ne znam kako bi ja to kapiraš, kao, hehe, nema šanse. Tako da, takav sam i u životu, i kad radim ove emisije, sve to. Vidi se kad nisam u elementu. Znaš, ne mogu nekako, takav sam. Znači, ono, uvijek sam, ajmo reći, svoj, da, bez obzira sam pred kamerama, ja nisam. Jesi naučio da ih puštaš u emisijama? Mislim, priče da prolaze. Ma da, ma ima tu. Mislim, gledaj, toliko ljudi, ja evo tri nešto godine radim na Red TV-u, taj jutarnji je svaki dan bio, na početku svaki dan, to jest prve dve godine, svaki dan, po tri sata, posle po pet, na šoku to gostiju, to je live program, to brate, ja evo sad, kad bi me pitao ko ti je najbolji gost, ja ne mogu setim ko je juče bio gost. Toliko mi je ljudi prošlo da bukvalno ono, što najgore bili su i neki glumci, ono, bila ona Iva, kao zove, Štrljić, na primjer, bila ona, znaš, bili su, bez obzira što su mi neka onako kao zajebancija televizija, bili su i neki normalni gosti, bili i naš, dođe i psihijatar, psiholog, dođe i hirurg, dođu i naravno ljudi iz realitija, znači svi živi dolaze, kuvari, treneri, sportisti, ono, prošao je bog otac, samo nije bio. Tako da, naučiš, ali opet mora budeš u fokusu, znaš, ne možeš kao, ti neko nešto priča kao, a ti voditelj. Kad sam ja kao gost i kad nas ima više, onda, znaš, tu se baš zajebam. Ali ne mogu baš 100% kad sam voditelj, da se skroz zajebam, mada imam upadica. Pogotovo kad sam na uključenjima u gradu. Koji je recept danas uopšte da se postane slavan i da se ispuni ono da izađeš pred televizor? Brate, samo radiš neke bolesne stvari. Eto. Mislim, i nisam ja nešto mero da vam sada pričam o nekim normalnim stvarima. 90% stvari koje sam ja radio nisu normalne. Ali to je opet ono, mislim, nekako je kliše. Znaš, opet kao, ja sam radio to, ali nije ko ovi sad. I tako će uvijek ide u krug. Tako da neću to da kažem, zato što su to sigurno pričali i generacije pre mene, tako da, samo što luđe, što površnije, što, nikad nisam furao materijalne stvari, materializam, nikad to nisam forsirao, jer to neko duhovno siromaštvo ne može da se nadomesti materijalnim, tebe, i to ljudi ne mogu da skapiraju. I njima je bitnije da im je sat, ne znam, dva soma, brate, ovo ona, to što u glavi nema 20 grama. Ja mogu budem normalan. Evo, sad, na primjer, do kraja emisije mogu da budem najnormalniji, pričam o ozbiljnim stvarima, ali nekako mi, znaš, dosadno. Ja budem normalan samo kad baš treba da budem normalan. I ozbiljan. Ovo ono pod pretnjom, a? Brate, meni je smisao života, život mi je kao igra, maturi. Nije igrica, jer nemaš, brate, ono, 10 života, brate. Nego je igra, igraš se, znaš, moraš da voziš, nekad budeš ozbiljan, nekad se sprdaš, nekad ovo, nekad ono,
ali ja nekako naglašavam tu sprnju za jebanciju. Naravno, ima trenutaka, dođem kući, brate, čutim, blejim sam sa sobom, znaš, neću idem, ne izlaze mi se, ne, znaš, dođe mi taj neki period kad treba punim baterije. Ali volim ljude, volim se zajebam, volim da se sprdam na svoj, na tuđe račun, i celo moje društvo se zajeba konstantno, brate, se prozivam. I nikad se niko nije naljutio. Zato ja kad vidim da s neki ne mogu se sprdam, meni je to odmah, znaš, batam, brate, krivin. Kad se sprdaš, jel si ide do kosti uvek ili... Imam granicu. I naučio sam s godinama ovako na televiziji dok sam bio, to jest i dalje sam, naučiš, znaš, pogotovo kod gostiju. Ja odmah na prve dve, tri rečenice skapiram, znaš, koliko može, šta može, da li može lupan da se opsuje, da li može da se naglasi, lupan sad, ne kažem đoka, nego naglasim polni organ ili ne kažem uopšte polni, znaš, lupan, to sam uzao kao primer. Tako da nauči se to, jebiga, sad da li to može svako nauči, nemam pojma, ali ja sam učio s godinama. Jel ti se dešavalo kroz godine da iskompleksiraš nekog nenamerno? Pa moguće, gledaj, ja sam imao trip, mislim i dalje imam trip, da me, ne znam kako da ti objasnim, nije to ni ljubomora, nego kao ono u fazonu, jel moguće ovaj, brate, šta radi, on je majmuniše se, debiliše se, nikomu nikad nije rekao lož, kapiraš? Imam taj neki trip, možda grešim, ne znam, ali kao vidio ovu budalu, brate, šta radi, šta je sve radio, nikomu ja nije rekao, a ja ovo i mene svi, kapiraš? To je najviše možda bilo u realitiju, ali vidim i posle kako su prolazile ove godine vamo na redu. Znaš, ima kao, moguće da ovaj, brate, uradi tako nešto, a nikakve, znaš, posledice, znaš. Mislim da je to. Ja ne obraćam pažnju stvarno na to da li neko je ljubomoran na mene. Ja nemam to u sebi, brate, kao ljubomoran sam. I šta imam od toga kao ljubomoran sam? Tebra, meni je drago kad od nekog nešto čujem i naučim. Razumeš? Ali i kad mi neko, kad me posavetuje neko koji je od mene uspešniji i bolji, razumeš, kaže, maturi, nemoj toliko toga, znaš, ne valja. Kažem, okej, okay. I ne kažem to preko kursa, ma kao važi. Nego stvarno, brate, razmislim o ti nekim stvarima. Pa dobro, ti si u suštini srpski Lanmi Miami pre Lanmi Miami-a. Ma, brate, nazovi kako hoćeš, ali, ono, nemam pojma. Ne bih se menio nikad, iskreno. Uvijek, isto bi radio, evo, da se vratim opet, samo bi se oprobao u glumi. To mi je mnogo krivo što nisam se oprobao i što sam se istrto, sad ne mogu da probam, iskreno. Možda mogu za neke uloge, možda, znaš, neke minimalne, ali krivo mi je što nisam probao glumu, iskreno. Šta bi igrao? Da si sad, recimo, u onom basic modu i da možeš da biraš s kim ćeš. Brate, ja sam isprao sebi mozak sa filmom Mi nismo anđeli, Cats. Ja sam taj film toliko puta gledao, brate. Ja mi mislite, to je vjerojatno Koja dole i Srđana Todorovića. Ja sam taj film bukvalno na kaseti sam ga provimao, pred CD-ove. To je izlizano, brate. I mislim da je to donekle uticalo na neki moj život, pogotovo kad sam slobodan. Obeležila te Varas. Nije Varas, ali se ostalo. Bukvalno ono, znaš, sti Lidija, nisi, a ko si ti? Kapiraš? Taj neki fazon. Sad, da li je to dobro? Mislim, nije dobro, ali nekako mi je to se bezazlenio od ovog danas. Baš je nekako agresivno je mnogo, brate. Znaš, ne smiješ, ne da je Bože neko pogledaš, znaš, slučajno, kao što me gleda. Ok, možda je bilo tako i 90-ih, nemam pojma, nisam tad obitavao po gradu, ali sad su klinci od 15 godina, znaš, hoće da ti jebe mater klinac, ili nemaju poštovanja prema starijima. Ja bez obzira koliko sam budaletina, matori, otvorim vrata, znaš, ustanem u basu kad se vozio, meni je to normalno, brate. Javim se, dobar dan, kako ste vam? Ali nekako mi ovo danas sve... Malo vratno starim, pa Kenjam. A ne znam, malo voza i ljude na kamat. Ja sam dugo radio po klubovima i ja dok sam radio, niko nije imao, pa gotovo niko tetoviran rukav.
a uvek si od tih ljudi mogao da nabaviš sve što ti treba, onda su počeli da rade rukave da. I da liče na one od kojih možeš nabaviti, ali više nisi mogao da nabaviš. I onda se zajebeš. Maturi, čuti. Bolje da pomešaš takve ljude nego ribe, pa misli, pa ono dole, razumeš. A jesi mešao kad? Nisam, brate, meni je to katastrofa. Znam milion ljudi homoseksualne opredeljenosti, a možda tako kažemo, i nemam ništa protiv, stvarno. Imam protiv tog forsiranja, tog nabijanja, maturi, nemoj da mi farbaš zebru, brate, nemoj da smaraš futbolere da stavljaju kapitenske trake, mislim, čemu to, brate, razumeš? U svakom spotu, u svakoj seriji, okej, brate, sve postoji, sve to, nije ništa sporno. Ali, maturi, nemoj da to nabijaš ljudima u oči kao da je normalno, maturi. Razumeš? Sad ću kažu, pa normalno je, to postoji. Kako? Po meni nije normalno. Okej, ajde, možda je normalno, ali nije prirodno, eto, će tako. Jer prirodno dva lika i dve žene ne mogu da imaju, ne mogu da nastaje potomstvo. To mi je beton liga, majke mi. Ja sam to, pa su mi onda malo jebali majku, zato što sam rekao, ako muškarac i žena ne mogu da imaju dete, normalno je da im daš da usvoje, jer ne mogu zbog biološke greške. Ali, brate, ženi nikad nije ni bilo suđeno da imaju dete i ne moš im davati. Pa, mislim, ne znam, i ove promene polova, ovo, mislim, meni je sestra živjela u Australiji, žena, ono, pobegla, ono, brate, u obdaništu tranvestiti predaju, ono, deci, matori. Ne me sprdaš, brate. Razumeš, brate? Jer dete, znaš, dete, tabula rasa, ne zna. I on sad vidi kao, vidi da nije žena, a žena je, znaš, kao u redu je, govore im kao u redu je ako ne znate šta ste. Te, bro, šta ne znaš šta si, matori. Kako možda ne znaš šta si? Razumeš? I u startu zbune dete. To je kao kad, prema što sedneš u auto, e, to ti je pravo, ovo ti je rikvrc. Ti nisi seo, nemaš pojma, bro, razumeš? Čekaj puberte da ga rokne, da, znaš, onda možeš nešto kaži. A ne, brate, u obdaništu zbunješ dete, brate, šta je? Šta je ovo, šta je ono? Iskočio mi pre nego što ćeš ti doći video ili neki članak u Oklahoma se tip izjasnio kao riba. Ušao u košarkaški tip i osakati ovim drugima tim, morali su da izađu iz play-offa, nemaju igračica. Izlomio im 4-5 igračica, ono u četvrtini. Kako bre izlomio? Pa na faule i to, doslovno ih otkinuo život. Au, brate. Pa imaju ono, da li je u plivanju ili kako već. Isto muškarac u ženu, matori, pokosio ih ono. Propeler, brate, ono, sad slagajuću te ne da li plivanje ili tako neki sport, nemam pojma, ali maturi, kapiraš koliko je nebulozno, i on, kako će te žene sad kao protiv tog, ne mogu jebati, razumeš, a opet, taj tranvestit kad umre, ako mu pogledaju kosti, vidit će da je žena, razumeš? On je po fizionomiji, pardon, muško u stvari. Ako je muško, žensko, vidjet će da je muško i obrnut. Kao osjećam se, okej, brate, može se osjećam. Ne znam to, nisam osjetio, ne mogu da, znaš, da sudim i sve to. Ali, brate, ne znam. Šta su radili ljudi pre 500 godina? To postojalo, kako nije postojalo pre 500 godina? To je postojalo. Toliko toga, toliko ima, brate. Meni to nije, znaš, kako je pre 500 godina, šta su radili gejevi, toliko bilo na svakom koraku. Ja ne znam, brate. Sad ću kažu, pa u Rimu ovo, pa u Rimu ono. Jesmo došli u vreme gde nam je zaista neophodno dosta dobro diktovanje. A, brate, ne znam. Kao, izgleda nam treba ovaj reset, poplava neka. Ono se reklamu video. Koju? Za diktovanje prozora. Pa, vrate, video sam i ozbiljno je genijalna. Ali, naravno, opet su se našle žene koje ne mogu da skapiraju humor. Ja ne mogu da shvatim da, mislim, ne znam, jebate. Ne možeš ti nekom ni da objasniš
neke stvari ako on to ne može da skapira, brate. Ne možeš ti, na primjer, psu da objasniš da je on pas. On nije svestan, razumeš? On ne zna da je on pas. Tako ako neko nije inteligentan ili, ja mu reći, glup, ne možeš da mu objasniš, ne možeš da dopreš. Postoji razlika između prozivanja, stvarno ispuštanja žena i humora, brate. Kapiraš? I to isto i feminizam, to otišlo u haos. Žene se takmiče s muškarcima u vezama, hoće one da budu muž, mislim, i čemu to vodi? Da porodica ne postoji, matori, da brak traje godinu, dve, tri. I ko ispašta tu? Deca. I onda je dete ovako, onako, kurac palac. Jesi gledao Noćnu moru nekad? Ona je talk show Željka Malnara. Nisam. Pošto je lik, to je bilo u Hrvatskoj, tamo u onim ratnim i posleratnim godinama, okupio je socijalne slučajeve. Čekaj bre, to je ono... Jajan i ekipa. A bre, to onaj klempavi onaj, jer to nije? Sad ću pa pokazat ću ti, moraš videti. Rodman bio kod njih, jer to? Jeste, to pa, je znam to, znam to. Nego nisam znao se zove Noćna mora. Da, to ima ovaj jedna od najboljih izjava. Lika kaže, općenito, mi smo dibidus. Bukvalno, brate. Ao, brate. Pa šta ćeš, mislim, ne možeš ni kao... Ja nekako, ono, nekad mi dođe da se prepustim, kao, boli mi ovo, nekad me toliko iznervira, i onda skapiram, brate, ono, mislim, nerviraš se i šta ćeš. Kad 70% ljudi ne kapira, ili ih ne zanima, jer kao, ajmo tamo, nekad mi bude... Mislim, ne znam, majke. Ono, bukvalno, nemam decu, volio bi da imam decu, a kad pogledaš tako neke stvari i u kom pravcu ide, mislim. Ja, problem je što ako dobiješ decu, kontam da ti se baš ne vaspitava da budu društveno korektna. Pošto po ovom društveno korektnom ne smeš ništa da kažeš. Ne smeš prvo ništa detetu da kažeš. Imaš onu klinku u Zagrebu što ima 16 godina, tužila Ćaleta, dobila tipa 100 eura jer je terao da uči, pa ju je povredio pravo na slobodno vreme i opredeljenje. Eto, vidiš, brate. I šta sad ti? A to ti je ta Evropska unija. Ja se nadam da nikad nećemo ići u tu boleštinu. Meni je to stvarno boleština. Mislim, to nisu prava, to je... Ne znam, brate. To je zlo. Mislim, brate, zna se, bre, Ćale, Keva, razumeš? Nisam ja da žena treba da bude zatvorena u kući, da sprema, pere, pegla i kao, čuti kao, peri mi noge. Nisam za to, matori. Ali, brate, zna se šta je majka, jebote, šta je Ćale. Ne može nikad Ćale da nadomesti ovaj, to što može Keva i obrnuto, brate. Ne može. Tako je napravljeno. Ko je napravio, ne znam, ali tako je, brate. Razumeš? Ne možeš igramo, brate, ono kao u vrtiću, a mama, tata. I onda, brate, ispašta najviše dete. Ali eto, to je sad moderno tako. Ja sad imamo poplavu i OnlyFans profila. I... Meni to i dalje, brate, enigma. Ja ne kapiram, stvarno ne kapiram. Šta imaš u glavi, mamu mu jebem. Ako možeš da radiš, nije da preporučujem, ali idi radi elitnu prostituciju, uzmi soma za noć i budi inkognito i sutra se udaj za nekog od njih i rodi dete i neće dete da ti muštraju u školi. Brate, ne mogu ni taj OnlyFans, gle, ajde i te ribe, ajde i ne, ajde nekako, ali likove, lik koji će da plati, kao, oni se dopisuju... Kao s tim ribama, ne dopisuju se s njima. Znaš to? Tu imaju ljudi koji se dopisuju i to je to. Steva iz Borče. Ne znam ko je, brate. Da. Ali, brate, bukvalno, ne mogu da verujem. Brate, idi bre na porno sajt, bre, sine, bre. Ima besplatnih, jebemo mater. Gledaj tamo i idi spavaj, bre, kući. Razumeš? Ali ne znam, ali te ribe, vratno, neće ga primaju više od... nekih dlakavih, znojevih, debelih ili kako već to ide i kao ajde bolje ovo nego ovo, ali eto.
ali tu je tu ekspanziji, to je što sto pare bre. I naravno TikTok. Live-ovi gde se šalju ove ovo ja. Jesi mečovao neka? Brate, ja sam upalio par live-ova. Slali su te neke poklone, to nešto $4-5 sam uzeo. Ali ja i dalje ne mogu da razumem, brate, zašto bi meni neko slao pare? To su prave pare, on kupi gift i da bi ti ga poslao i tebi to legne na karticu u vidu para. Maturi, zašto bi ti meni slao to uopšte? Zašto? Koji sam ja kurac, brate? Razumeš? Da se šalje ljudima koji nemaju leba da jedu, pa to mogu razumem. Sve bra, šalješ meni, šalješ Peri Žiki iz realitija, koji kupuju stanove, kola, izdrkavaju se. Razumem njih što drže live, boli ih kurac, provali foru, dok je ovaca bit će i... Ali ja te što šalju ne mogu da kapiram. Zašto šalješ, brate? Šta on kaže o tom live-u? Ajde da neko drži, završio, ne znam ti nja šta, pa priča, pa lupam o iskreni, pa ti ovaj priča o ome, pa onome. Brate, to znaš koji su to razgovori? Pa ne, ja sam to par puta ispratio i onda sam shvatio da sam ja mental što sam ispratio, ali ajde. Čak mi je najjače bilo u jednom momentu i to je baš kad su nas ovi s juga onako poprilično kecali, da se pravio tipa rat Srbija-Albanija. I onda da dođe krete neki iz Srbije i krete neki polupismeni dole iz sad Prištine ili Tirane, jedan drži srpsku zastavu, drugi albansku i kao za srpske i albanske interese. To sam vidio. Pa mislim... Meni to pitanje državne bezbednosti, majke. Brate, tu profitiraju samo ta dva lika. Misliš da se zarati da bi oni otišli da... Nikad. I svi ti što kače to po društvenim mrežama, ok, ne mogu rešiti dušu, ne svi, ali dosta njih koji to kače, prvi ne bi otišli. Razumeš? Tako da, to je sve, te društvene mreže, to je tako šarena laža, što bi se reklo, brate, da ne znam. Imamo tu takođe i kupovanje pratilaca. To je te... Ajde, ali one bedževe, brate moj, pratioce, ajde, kupiš pa nešto ono, ali one bedž, to automatski znači kao neki kurac, znaš, ne mogu da ti hakuju, ne mogu ti ugase profil, znaš, ima dosta benefita tih nek... Ali, brate, ono, ljudi, ono, random, razumeš? Ja sam to dobio, ja sam poslao posle realitija, za dan sam dobio. I da nisam dobio, bolo bi mi ovo, jebate, ono, kao nisam dobio i to je to. Ali vidiš koliko je bolesno, brate, da ljudi misle da će kao biti prihvatljiviji u društvu ili privilegovaniji zbog onog plavog bedža, kako se zove već. Viš koliko je retardirano, brate. Umesto da rade na sebi, da nešto... Ne moraš ti da radiš na sebi i da to pokazuješ drugima. Rad na sebi, znači za sebe. Ne moraš ti to da obelodaniš svima, matori. To je kao ono, počet sam u teretanu, pa se snima prvi, drugi... Te bra, koga boli kurac, maturi, ti trenaš zbog pratilac i zbog sebe. Jel ti se sere malo od životnih gurua? Brate, to njih tek ima... Od jutarnjih rutina i gledanja u sunce. Maturi, gle, najgori su mi fitness treneri koji su na anabolicima, a ovamo kao, znaš kao, možete pojesti ovo, možete ono, boli vas, znaš. Te braj, ajde, aj na suvo, sve to radi na suvo. Oš kurac. Nego se izbodo svim i svačem, ono pojede ovaj 100, matur ide mu u triceps. Nogica u biceps. Razumeš? I onda kao, drže ovo, kao lako je, lako je. To ti isto manipulacija ljudima, isto ko filteri. Neko te ne zna, ti manipulišeš njime, jeba. Razumeš? Ne znam šta dobijaju time, brate. Šta dobiješ ti ako nekog zajebeš jednom? Šta si dobio time? Okej, kao dobio si pare, ali te bra. Mislim da nije do para. Mislim da su ljudi toliko iskompleksirani da svako hoće da ima svoj kult. Pa moguće.
svi misle da su posebni, svi misle da su jedinstveni. Te, bro, ne može, brate, kako? Kako? Onda smo svi, brate, svi smo posebni, jebemo mater. Nismo, brate. Razumeš? Ali eto, to sve, to ne može, lupam, da utiče na tebe, ne može na mene, ali će na nekog dete od 10 godina maturi i tekako da utiče. Dobro, ti si malo uticao na mene, pošto prvi put kad smo se čuli, ne znam da li si me trolovao, ali rekao si mi da je zemlja ravna ploča. Ne, ja verujem da je zemlja ravna ploča. Ovakve najviše volim. kad su ti se javile prve manifestacije toga? Gle, okej, okay, ajde ovako ću vam... Zajebam se. Gle, neću da kažem ni da je ravna ploča, neću da kažem ni da je okrugla. Dosta stvari mi se ne poklapa i zato sam ostavio prostora da možda to nije sve tako. Razumeš? Sad ne znam da li da krećemo o tome ili ne. Zanima me samo jesi to ovaj u Beču pokupio od ovog Nino Astrala. Ne, pre njega. Ne znam od tog kao leta na mesec, pa onda ovaj zove kao sa zemlje, mislim, brate, pa onda ona, pa slika je astronauta kako izlazi prvi, koga slika, pa otisak, onaj se ne poklapa, znaš, i onda, ali ljudi vjerojatno, znaš, to tako te nauče i onda ti uopšte ne razmišljaš o tome, nego ideš samo ovako. Znaš, ako kreneš da istražuješ, možda ti kao, meni je dosta stvari iskreno sumljivo. Možda i ja ispadam budala. Koje ti ono priče teško da pušiš, a da spadaju u domen zavera? Pa je te, ne znam, to na mesec mi nekako ubija me, onda kako se zove, Antarktik isto. Što ne možeš ti kao dole, šta je tamo? Zašto si svi dogovorili i oni koji nisu dobri, ovdje si mi koji su dobri? Zašto, brate? Onaj iz nas je rekao kao kad su ga pitali što opet niste otišli na mesec, izgubili smo tu tehnologiju. Matri, ko je to odgovor, brate? Mislim, odgovor za debile, iskreno. Mene ako pitaš. Čekaj, da te pitam, pošto ovo ne znam, sad mi je palo na pamet. Da li mobilni telefoni funkcionišu preko satelita ili kako? Pojma nema. Ne, a? Baš pojma nema. Ništa, onda da nispadam glup. Što, ne, slobodno, ispašću i ja glup, solidarisat ću se. A ne znam. Koja ti je teorija? Pa nije mi teorija, sam mi palo na pamet, možda nema veze sa životom tebe. Ali verovatno nije. Možda se istripao. Ti iznesi pa će posle doktori nauka uzeti kao svoju i nadograditi. Nemoj, brate, onako sam, brate, podložan za komentarisanje. A ona priča o Srbima od 7. veka na Balkanu. To ne znam. Pa o doseljavanju Slovena na Balkan, to je zvanična teorija, imaš onu srpsku teoriju. Doselili smo se mi samo posle ameba. Dobro, to da. To, ba, ima, to za Srbi i za nas, to je malo preterano, iskreno. Čuo sam nekih milion sranja, sad koliko to tačno, ne znam. Generalno, istorija mi onako, nemam pojma, vrati. I to sve sa tim religijama i sve to. Kao, ovi imaju svog Boga, mi svog, ovi ovog. I kao tu neke slične, a različite priče. Ne, kako? Razumeš? Ne moguće da su sve priče tačne. Kapiraš? I pre Hrista isto, Egipćani imali svoje, a onda ovi svoje. Brate, kako? I onda odjednom ovo sve ovako. Razumeš? Ovi prihvataju ovog, ovi ne prihvataju onog. Kako ima četiri priče kako je sve nastalo, jebote. Imaš zapravo četiri nešto hiljade religija, da, kroz istoriju dosta. I onda kao, razumeš? Ne verujem u ovo da smo nastali ni iz čega. To mi je retardirano. Da, to od majmuna, kao to je evolucija. U to ne verujem. Nešto postoji, brate. Na šta bi se kladio? Ne znam, prvo sam nešto tripovao, gledao sam Anunnaki i to, sumere, kao te neke tablice, to je prevedeno, sad, kako je to prevedeno, na osnovu čega to klinasto pismo, kako je baš to što je on preveo, baš to tako, mislim, ne znam, onda ona knjiga Enoha, koja isto kao nešto fali,
pa je pronađena, to opet sve pod znakom pitanja, ali to što je u toj knjizi, ako je neko izmislio, dobro je izmislio, jer kontriran da opet neki, na, toliko, zbuni čoveka, brate, razumeš? Tako da, ja nekako ostavljam prostora za sve. Na šta bi se, sad je to ono, jebi ga, ne košta te ništa, na šta bi tipovao nakon ovog fizičkog riknjavanja? Brate. A mislim, zašto znam da si o tom razmišljao, jer vidim kako pričaš o ovom, tako da. Gde nisam, brate. A mislim, ne znam, nekako, nemam pojma, brate. Često razmišljam o tome, zato što me, nerealno je da nema ništa posle, a prema što se rodio, opet, nije bilo ništa, a možda jeste, a ne sećaš se, imaš deja vu, doživio si već, a razumeš, onda sanjaš, isto ti je realno kao stvarnost, pa se možda se probudiš samo opet, mislim, ne znam. Toliko je sve nekako, što bi rekao Sergej, ovo je sve tako konfuzno. Razumeš? Znaš da u Indiji ima dosta dobrih priča na tu temu. Šta kad? Da se rodi, recimo, dete i onda kad napuni 6-7 godina, čak je tako rešen slučaj ubistva, da je devojčica tvrdila da je živela u selu koja je na 500 km od njene kuće, da je ubio taj i taj lik, rekla kako se zvala, onda su otišli tamo i na osnovu njenog svedočenja rešili smrt žene koja je zaista ubijena pre nego što će devojčica biti rođena. Wow, brate. Eto, ne znam, mislim. Ne znam šta da mislim. Ali mi je zanimljivo to. Hteo sam da probam ono ayahuasku, kažu da je to ono odlična stvar. To bi u Južnoj Americi ili ovde do brata Kotura? Je, ne znam ovde gde ima. Trebao sam da idem u prošle godine u maju, junu, ali se nisam nešto iskombinovao. Kao treba da osjetiš sam, kao da možeš to. Možda ja nisam dovoljno dobro osetio da mogu to da podnesem i eto, nije mi se dalo da odem, ali bih voleo da odem. Ovaj drugar jedan što on mi je pričao to šta mu se izdešavalo, on je rekao da mu ayahuasca rekla da je ayahuasca u stvari ovaj... A mozak mi stava, brate. Templari što traže, bre... Kako da, vitezi, malteški red, šta? Ne, što traže... A, sveti gral. Sveti gral. Kao ayahuasca mu rekla, znaš, sad opet, da li je on to istripao, da li nije, znaš, opet, sve to po znakom pitanja. Jesi se zezao sa pečurkama? Nisam. To bi trebao. Nisam. Nisam probao ništa to, ni te LSD-eve, ni eksere, ni to me nekako, plaši me. Ali bi probao pečurke, ali s nekim ko se u to razume. Znam da leče s pečurkama i rak i sve to, ali sa nekim i frekvencijama, valjda ti daju, ne znam, vrlo malo, pa ti onda puštaju neku frekvenciju, to ima u, ne znam, u Americi. Ima onaj lik sa onom bradom, što je doktor za te pečurke, ne znam kako se zove, onako prosed. Uvijek nosi šešir, onaj ovako na klipu ima. Panoramix? Ne, nije. gledao sam neki dokumentarac, on priča tu svašta nešto da mogu. Sad opet, ja više verujem u alternativnu medicinu nego u ovu trovačinu u materiji. E, jel bi se upustio u to sad, bez, ne pečurka i to, nego da te neko leče vibracijama i svim tim stvarima? Pre nego ovo. Iskreno. Gle, ja kad ustanem, popijem, brate, limun sa ovim kajanskom paprikom, kafu uopšte ne pijem, pijem kakao, bez ičega, ja se kao ložim tu, nije to toliko zdrava iskrena koliko sam slušao organizam, brate, razumeš, tako da nekako gotim te neke stvari, onda lupam ovo ricinusu ulje kao obloge, onda ovaj kokosu ulje za zube, ja nisam pravo kosu, sad će mjesec dana. Znaš. Majkim. Tuširam se ledenom vodom ujutru, po 3-4-5 minuta lagano, tu i kosu operem, posle ledene vode ti je kosa kao da si opro šamponom, a posle vrele kao da su masti. Sad, da li je to samo meni, ne znam, ali evo, skoro mesec dana nisam prao uopšte šamponom kosu.
ne koristim dezodoranse, ne koristim one paste, maturi, na pasti za zube ti piše kao malo, kao deca ne smeju, kao ne smeju da se proguta, pa maturi, a šta pereš ti s pastom? Bulju, brate, i u bulji će ti upije, jebote, dole, a ne kroz desni, maturi. Kao ne smeš progutaš, ali možda ti upije desni, ja mogu ti upiju. Kapiraš? Dezodorans isto, pa kao šamponi. Ja sam imao sam problem s peroti brda, maturi. I onda sam batalio te sve šampone i ništa. Tako da, mislim da se dosta stvari krije, mislim da dosta stvari se ne govori kako treba. Sad ću opet reći, opet teorije zavere. Ali, i da mi ne veruju, boli me bređoka, mislim, ja furam svoje, slušam svoje telo i to je to, brate. Pošto si rekao pri početku da voliš da zabodeš sa ljudima i da blejiš i da se ne foliraš, s koja tri lika bi volao da zablejiš i da znaš da će njima biti ok što se ne foliraš, a da se može puno naučiti da tebi bude zanimljiva? Ne znam nekako, vrate, Ali gled, ne mogu ja sad kao, hteo bih da se družim sa, lupam sa Jim Carreyem. Ja ga znam samo preko TV. Ali meni je Jim Carrey, matori, najdraži glumac. Jeste, bratina, ozbiljna, ali opet ga znam samo s TV-a, isto kao što me neko zna samo s TV-a i kao ovaj kralj. Matori, otko znaš sam kralj? Otko znaš kako sam privatno? Razumeš? Tako isto i za te glumce, dosta se poistovećujemo ili, kako se kaže, idi bre, mozak mi stade sad, evo. Identifikujemo. Da, sa tim nekim ljudima, sa malih ekrana i sa interneta, a ne poznajemo ih privatno, razumeš? I imamo idole za koje ne znamo kakvi su zapravo. A što si Carreya izvukao? Pa ne znam, gledao sam ono, vrate, kad imitira one sve žive, još dok nije postao glumac i tako dalje, tako dalje. Volimo ono Ace Venturu, gde isto ponaša ko majmun, zajebava se, sprda se, ima te facijalne ekspresije, vrhunske mimiku i to. I mislim da je pretalentovan za glumu. Generalno, sad, kakav je privatno, nemam pojma. Kažu da je Smarač i Rowan Atkinson i da je Nikola Simić bio onako čkalja, da su svi bili onako, znaš. Sad, da li je to zato što su oni istroše na tom snimanju gde je uvek sprdnja? Ja kad sam radio jutarnji od 5 sati live, ja dođem kući i ćutim, brate. Ne javljam se nikome, ne odgovaram na poruke. Ne mogu. Sad, verovatno je to tako i njima. A mislim da je glumcima najgore kad im kažeš ono, da ga oslovljavaju kao ulogu neku koja mu je najzapaženija. Mislim da se naješe. Mislim da ih to ubija, brate. Kapiraš? Isto ko pevačima ono jednu pesmu. Mi smo bili na farmi i sad nešto bila Marina Perazić, bla bla, i sad kao svako peva neku pesmu kao Marina Kolačiće, beš se bro, kao, znaš, to je bro, dovde više i Kolačića i razumeš? Jebi ga, ja imam neki utisak da je jedini glumac koji se oduševi kad mu kažeš ajde ispričaj vic baš Andrija Milošević. Da. da i u tom gasu. On mi nekako deluje, tebra, konstantno raspoloženo, pozitivno. Sad opet kažem, ne poznajem čoveka privatno. Znaš kako ja to gledam? Ja volim likove koji pričaju glupe viceve i koji su pritom svesni da su ti vicevi glupi do jaja, ali mi Andrija liči na tipa koji misli da su vicevi do jaja. Ne znam, brate, ali kad zvonimo sa ženom, brate, onda njena faca, materi. Smislio sam vic, čekaj, zapisao sam ga, brate. Gledaj, molim te. Znaš koliko je glup? Evo, ako čekaj. Gde? Šta se desi sa kolenima poznatih kad odu na skijenje? Nemoj toliko razmišljati, zašto je mnogo glupo, brate. Da, ne pokušavam, ali ne ide. Stradaju im kolena. Razumeš? I mene takve stvari, brate, ono, hrane me, brate, ono, bukvalno te neke gluposti, brate. Meni mozak samo radi za gluposti. Mada je meni najbrutalniji vici kad onaj zašto Ajkula nema rogove. Što Ajkula, ne znam. Koji će joj kurac? Koji će, šta će meni mozak? Razumem? Eto tako. Kažu ljudi, ne treba gledati život kroz ružičaste naočare. Ja se nešto i ne slažem sa tim. Ok, naravno, postoje periodi života onog kad nije sve kako si hteo.
Mislim, generalno, sve što planiraš ne bude tako. Je li ima neki centar koji bi voleo da zabodeš? Pa, brate, mislim... Kažem ti, ta gluma mi opet nekako želja, znam da je dosta... Ali ne ideš mi ti uz Bikovića nikako, brate. Pa, biljam, krimas. Ovaj, ne znam, mislim da bi, gled, stvarno mislim, ne zajebam sad, mislim da bi mogao da odradim neku ulogu. Već sam glumio u par nekih scena, kako se zove ona serija, kako se zvalo, Sinđelići su, ne... Mislim su bili sinji. Nebitno, tu sam bio neki kao striper. Razumeš, nisi imao nešto mnogo priče, ali glumio sam neki ljubavni zaloga isto. Ovaj, mislim da bi mogao neku ulogu. To mi je stvarno želja, onako želja, brate. Znaš kako ti imao legendarnu ulogu stripera isto da se pojavi bez puno priče? U Prijateljima, ako sećaš. Ko beše, brate? Danny DeVito. Ja... Tu smo s Lisinom, brate. Još malo stomak i to je to. To mi je onako baš neostvarena želja. Trenuo sam i fudbal, ali sad kad pogledam fudbal i drago mi je što nisam... Češće, mogo bi neki Montevideo 4-5. Pa mogo bi taj južni Petar, Vepar, kako god. Mislim da bi mogo da odradim tako neku ulogicu. Kažem ti opet, fudbal mi je bio ono sve, dok nisam povredio koleno, klasika, bio sam dobar. Znaš kako pričaju? I fudbal mi je bio sve. I onda kad sam povredio koleno, nisam znao šta ću sa životom, onda sam krenuo da bauljam ovo izlasci, ovo ono, znaš, nisam radio, onda sam krenuo tu menjačicu i onda sve kako posle trebalo da bude. Ali sad kad pogledam fudbal, i drago mi je možda što nisam otišao u tom smeru, bez obzira što bi vratno imao dosta love, brate, ali sport mi se zgadio, iskreno. I ne pratim, a pratio sam ga dosta, baš mi se ogadio sport, iskreno. Nema mi više, nije mi to, brate. Samo pare. Nema poteza više, nemaš autentičnih likova, brate, koji predstavlja neki klub, maturi. Nemaš likova koji je u klubu od početka do kraja, maturi, ono, znaš, to ti, brat. Del Piero je Del Piero, znaš? Perica Ognjenović, kakva Tonjuška bio, sećaš se. Ma, maturi. Nemaš više, nemaš toga, brate. Razumeš? Ali jebi ga, tako je sve brzo. Što je brzo, to je kuso. Ko ove pesme danas. Ne bi znači hteo da te neko šije cipelom u glavu. Brate, meni je Desinger ovako kao lobanja do jaja, brate, ono, tetovirao me pre nego što je počeo sa karijerom, najnormalniji momak, pričali sve normalno i ozbiljno i ovako, jednako, najnormalniji lik, provalio je foru, provalio je fazon, da nema publiku, da ga ne slušaju, da ga nisu iznapadali, brate, možda ne bi ni došlo do ovo što je došlo. Ali, brate, istrpao je sve stoički, što bi se reklo, i šmekerski. Nije psovao, nije napušavao, nego se spustio njihov nivo i podjebavao ih. I mislim da su ga zato ljudi zavoleli. To što on udara patikama, to je po meni nebitno. E, ali znaš što je meni tu, kad se vidi sa strane, meni to mekano. Nego mislim da su ljudi još uvek u tim kulturološkim obrascima. Ti sećaš verovatno onog lika Satana Panonskog. Jao, ko je to? To ti je onaj što se rezao na bini 90-ih još tamo. To mi je poznato, to Satan Panonski. I ti viš da su ljudi radili puno, puno tvrđe stvari nego ovo što se radi sad i svima to bilo zdravo za gotovo. Pa, brate, gle, njega su napravili, mislim, novinari su ga toliko uzdigli, jer su napravili od toga koga on ne udara nikog stvarno patikom, tebro, on zaustavlja patiku ovde. Razumeš? Što mu je minus. Kapiraš? Kao gađo čarapom, ujebate, gađo čarapom, brate. A to što se drogiraju, povraćaju, brate, i jeboj na svakom koraku, to je top. Ali čarapa je problem, brate. Kapiraš? I tako naprave, nije od čega problem i sajim tim. Ljudi nisu ludi, brate. Ljudi vide kad neko stvarno napravi sranje i kad s namerom radi loše stvari i kad se neku
kvalitetno zajebanje. Njemu je to kvalitetno zajebavanje, ide mu, brate, i to je to, brate. Nema tu šta. Jel imaju i tatovaže svoja godišnja doba i periode, pošto smo prošli one meni je kineski slova, tribale u 50-ima i te stvari. Čuti, brate, nisam zavatio kineska. U stvari, prva tetovaža mi je kinesko slovo, sva sreća malo na kuku, brate, da moji ne provale. Jesi mu felao malo, a? Ma, brate, gledaj, to smo radili ja i tri ortaka kao braća, bratstvo, nešto. Mislim, ne znam ni da li znači to. Možda znači, brate, ono, sečuan, lupan. Nisam zavatio kineska slova, nisam zavatio tribale. Tako, ja sam počeo da se tetoviram pre 17 godina, matori. Možda veruješ, brate. Imao sam 18. Tad sam uradio prvu. Naravno, moji su mi branili, ono, dok si pod mojim krovom, vratno je to pokrenulo neki bunt, brate, gde sam ja počeo sve više da se šaram. Kasnije kad mi je to postao posao, šta će ljudi, ono, kjeva kao, samo nemoj facu. Neću, faca mi nekako, ne znam, nije mi, mnogo brže propadaju tetovaže na faci, jer su konstantno izložene, znaš, i suncu i vremenskim nepogodama, tako da facu ne bih iskreno. Ovo je maks, ako lažem tu meseci. Koliko se ljudi tetovira sa nekom simbolikom da dolaze kod tebe? A koliko njih vrti po katalogu? Brate, ja prvi vrtim, iskreno, imam... A dobro, ali ti, mator, imaš na sebi jedno 6.000 tetovaža. Ma, mator, ja ne znam šta imam se. Imam, gled, leva noga mi je stvarno onako, ima značenje, to jest leva potkolenica mi je za Beograd. Tu imam Dragana Nikolića, Koju, Srđana Todorovića, Caneta, imam grb Beograda, imaš neki natpis, iznad mi je, brate, Keva Ćale, sad će Burazer i Pas. I na leđima, gled, na leđima sam uradio Morrison, Idola, Dvornika i Mladenović. I ne mogu da kažem da se pokajao, ja i dalje ću da slušam tu muziku, ali mislim da mi je to nepotrebno na leđima. Štulića nećeš, Prakomelana nećeš. Neću uopšte to. Znaš, drugo je da ih slušaš, drugo je da ih imaš na sebi. Mislim, koji će mi iskreno na leđima? Razumeš? Ja njihove privatne živote ne podržavam, nisu mi sad nešto sad ono kao, wow, ono, ljudi se, ono, znaš, znamo svi šta su radili, tako da, samo zbog muzike da nekog roknem tako na leđa, mislim da sam se iskreno zajebo, tako da ću to da prepravim. Sve ostalo što je na meni, ima dosta stvari koje nemaju veze, nego jednostavno, na primjer, volim ove old school tetovaže, ove kao stikere, to gotim. I to je to. Promenio bi možda samo ovaj levi rukav gde se ništa ne vidi. Ali to je to. Mislim, da mogu sve da skinem, opet bi se isto istetovirao. Samo možda u drugim stilovima. Što se tiče ljudi, pa ono, uglavnom, mislim, žene rade manje, muškarci veće. Žene vole te srcolenca, to je onaj beskonačno i tako te neke sitnice. A likovi tu sad zavisi, ima. Ima i natpisa, ima i vukova, lavova. Ba imaš šta hoćeš. Pošto smo počeli sa pričom o ljudima koji su bili nekad, da završimo sa par legendarnih klipova. Tačnije, ti si krenuo sa Kafe Zaletom i sa stvarima koje gledaš sad. Šta ti je ostalo u sećanju da si gledao u onom momentu kad se YouTube rađao? A tome ima jedno 20 godina sad. Uje, vate, sad si mi otio. Čekaj, ja. Od Branitelja Mosta pa nadalje. Ima to, ima... Ja, čekaj, sveti onih baš prvih, brate, to je bilo... Ja sam dosta gotivio one telefonske zajebancije, brate. Stojana. Stole i to. I mi smo sami zvali to, pa smo snimali. To je tad bilo, materi, ono, zoveš sa fiksnog, pa imaš onaj mali mikrofončić od kompa, pa moraš da imaš speakerfon, pa on mora da klikne, mislim, to je bilo ono isto kao sa radija, kad si naročiš pesmu u emisiji, pa sad ti mora slušaš celu emisiju, matori, da ti pusti pesmu, i ako ti pusti, da moliš Boga da on nešto ne dobaci, razumeš, u toku tvoje pesme, i onda imaš pesmu,
Nema to ono sad dva klika skineš, jevate, pusti me tih fora. Ovo je bilo, vrate, da zaslužiš pesmu. Voleo sam te telefonske zajebancije, Remija Galjarda sam isto, brate, obožavao. Mislim i dan danas ga obožavam. Čekaj, šta još, brate, znaš da mi mozak ne radi. Koji mozak ljubite, brate? Uglavnom, tako neke zajebancije, te prankovi, to mene to uvijek zanimalo. To sam nekako gotivio. Jesi bilo... gledao Gandora i tu ekipu? Šta je to? Ne znam. Ne sjećaš se Gandora, bro, što lovio Njerdalu? Ne. Možda da vidim, sjetio bi se. Ne mogu sjetio. Kažem ti, uglavnom ti prankovi, te neke zajebancije. O, da, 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 Kristijana sam gledao do iznemoglosti dok sam igrao fudbal, to mi je bilo kao... Kristijano, išao sam kod Keve u Narodnu banku Srbije, matori, jer su oni imali internet tamo dobar. Išao sam da bi tamo gledao, brate, i učio poteze njegove. Dotle je to išlo. Jebote, Koreja, Japan, 2002. Svetsko vatrena lopta, ako sećaš igrice, ako si peglao. Nisam. Igrao sam PES, to je zadnje što sam igrao na Sonyu. PES 2000. Koji smo igrali onaj, brate? Ne, dvojka ili... Ne znam, nebitno. PES je zadnje što sam igrao. Nije, slabo sam igrao igrice, ono, igrao sam kanter, ono, kad smo bili osnovna, bežali škole, uglavnom sa tehničkog, brate, koji će na tehničko, dva časa, matur. I onda zapalimo u igraonicu. I to je to, nešto igrice nisam preferirao previše. Ono iz kantara ti je inače najposećenija izmišljena, to znaš na svetu. Je Aztek ili Dust? Ne znam. Inferno? Aztek? Dust? Ne mogu setiti više koje su. Ima ih dosta. A na tehničkom sam dobio najviše batina u životu. Što? Pa to je jako luda priča. Predao mi je tip... koji je u ratu vodio četu i poginuo mu je klinac u 13 godina. Najmlađi srpski vojnik. I onda je bio malo onako. Jebate. No, baš nas je lomio. Jel, lenjirima, šestri? U lenjirima i brate šaka koma i tri. Ono. Da. Brate, škola je pre nekada bila ok, brate, aj kao imao si ono, kao mora, ali brate, meni je škola bila ono, legendarna. Da, ovo sad. I osnovna i srednja mi je bila top. Mi smo si, jesmo mi bili onako kao, znaš, ali vrati mi ono, mi kad smo sjeli s razrednom, posle ne znam koliko, ono, 10 godina mature, kaže, samo da mi se, šta bi dala da mi se vratite vi, evo, jeste vi pravili probleme, jeste vi, ali ste bili, znaš, nekako ste to šmekerski radili, niste, ovo je sad sve sirovo, sve, i vi da napravite sranje, pa, znaš, pa ono kao izvinite, pa ovo, jel možemo nešto, znaš, vidi se neko pokajanje, vidi se jebi ga zajebo si, sjebo si, ili na foru slažeš, pa te pusti jer, znaš, ovo sad sve, ti motraš profesora u kurac i da on bude kriv što si gotar u kurac. To je zdete. A sad je mangašarenje. Sad je, ja ne znam, brate, žao mi ti profesora, majke mi moje. A mislim, tebi profesor bio ili razredni ono, autoritet, mislim, ono, znaš, poštuješ ga, brate. Pričamo, znaš, nekad se priča i opušteno, ali ti uvek daje i savete, ono, roditeljske. Nije ono bilo samo, mamu ti jebem, ne znaš, evo ti kec. Nego priča s nama nekad i o nekim životnim stvarima, nekad ovo, nekad je, znaš, strožija kad naprimo sranje. To sve, kao u životu, brate, ne možeš ti učiš dete da odrasta, evo te, ono, kao, sve savršeno, ti si najbolji, ti si prelep. Prelepa ovo, ono, i onda dete odraste u debila, bre, brate. I onda, ili kad ga razmaziš. Razmažena deca, ljudi, te, bra. Razmaženi psi. E, dobro, ti si vlasnik psa, ovaj, kako gledaš dan ove, što... E, ali mi smo nju usvojili iz azila, nju je neki, ne, neko, umoto, brate, u neke, one, bodljikave žice, brate, male stavio u kesu, ne, mislim, ne, ono, katastrofa. I moja šveca je našla, odvela je u taj azil, spasili je i onda smo ju, znaš, mi usvojili tako. S početka, ono, naša režala, grizla,
dva meseca i onako, mi šta ćemo da je vratimo. I nekako se, znaš, smiri, ovaj, i sad je ovo legenda, ima 14 godina, Mima se zove. Dobra je ona, nije, ona je, znaš, ona napolju, brate, gleda samo desi da je ne ostaviš. Znaš, tako da, isto tako i deca je, onako nemaju, znaš, onda gledaju da budu normalni, ovi što imaju sve, brate, oni se ponašaju kao Indijanci. To ti isto. Tako da nemojte da razmazite decu, brate, nikako, nikad. Zašto bi još lupo šamare? I da su onako u humanitarne svrhe. U humanitarne svrhe? Ja, brate, da napravim spisak, evo. Kažem ti, sve to to lažno, to fake, to foliranje, to pogotovo na društvenim mrežama, meni, brate, ježim se. Znaš da neko, brate, znaš da laže, lupam, poznaješ ga, znaš da laže. Idemo, samo za sve za lajkove, matori, sve za ovo, sve za ono. Samo, brate, to materijalno površno, samo samo daj, matori, samo daj. Jebemo mater u pičku. Kako im, brate, kako ne osete u sebi, brate, kako ne osete potrebu, matori, da lupam stanu ili dosta je, aj sad ću malo neke druge stvari. I sve što se radi, čak i humanitarno da se radi, mora da svi vide van. Sve što radiš za sebe, moraju svi da vide. O, tu su mi, sad kad si to pomenuo, žao mi što sečem to Kaleta koji priča iz tebe. Ko? Kale, gospodar vremena, materijalni svet. Ovaj. Ja sam ne, ovo je materijal. Nego oni, onaj mali kreten, tačnije ona dva, tri mala kretena što kupe 5 smokija i 2 čipsa, daju beskućnicima i snimaju se. Youtuberi? Da. A to je tek, mislim, ima dobrih i kvalitetnih ljudi iz tog sveta, ali su, brate, uglavnom ozbiljni debili, brate. Na sve su spremni. Lupam kao, ne znam, izlažiraju batine, izlažiraju da su uhapšeni, da su u bolnici, da, mislim, ono, jebote, brate, mislim, nemam pojma. Ne znaju kako drugačije, brate. Svi ti, dosta youtubera je krenulo da radi na Red televiziji na početku i niko nije mogu da se snađu u live-u, brate. Razumeš, jer oni svi, brate, snimaju, seckaju, pa kao foru, pa to je sve isfolirano, brate. Retko ko youtuber je, brate, znaš, kom je, delo mi je baš inteligentno i onaj mali, plavi. Vrać. On mi baš delo onako da vidi se da dečko, brate, pametan, da zna, jebote, da, znaš, baš delo, ali retko ko radi tako kao on, brate, sve uglavnom nešto, brate, to što ti kažeš, uzmu kola, pa dobi ovaj, pa kako se to zove oni, giveaway, pa onda snimaju te, što kažeš, ti beskućnike, daju ovo, daju ono, mislim, ali, brate, to ti je, tako ti je. Jebi ga, ja ti, matori, želim da ti rode ta kruška konačno i da zavodeš u nekoj kamp kućici sa psom i da ne mrdaš. Te bra, pa ti nisi svestan. Znači, znaš koja će biti chill varijanta? Lagana priča. I da ti uvaljam taman, pošto ćeš biti kod mene u gradu neki auto. Može, brate. Što je malo prešao. Roze BMW, roze felne, brate. A dobro, svaku svoju muku. Pa to ti. Meni to nije top. Samo što mi sad gde god odem, znaju da sam ja, brate. Možda se ja ni ne krijem, boli me džoka. Ali vidiš, to je dobra stvar. Kad sam izgubio auto pijan, javili su mi gde su ga vidjeli. Nije 2 sata kvalitetnog TV programa. Više je bilo sati. Pa te braš, sad kad ješ kod Gastosa na slavu, mater. Posle kod Jacksona. Kako da nađem auto. Razumeš? Nemojte ovo da radite. Nek bude Bog uz tebe, treba ćete. Namaste. Ako ne znate gde izlaz, vi izađite na ulaz, poštovani gledalci. To nekako volim da govorim. To, a i ako... Uvek ima načina, brate, to je to. Uvek ima način, uvek imaš način. Ako ne možeš da izađeš nekog problema, ti tamo gde je nastao problem, razumeš? Zapamtit ću. Izađeš na ulaz.
To ako nema puta, prokrčit ćemo ga. To ti kažem. Hvala vam na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.